postoji taj neki komitet 300, postoje ti nepostojeći iluminati koji su podeljeni na dva dela, jedno je Dignity i jedno je tamni deo iluminata. Ispod tog se nalazi komitet 300, 76% su cionisti, ovde vam je 24%. Kraljica Maljka, Vatikan, Crni papa, tajne službe Sjedinjenih država, Vatikana, Velike Britanije i tako. Šta se ispod tog nalazi? To je donji deo upravljačkog mehanizma koji se zove Bilderberg grupa. Tako da znači ove tajne službe nadziru i Bilderberg grupu. Pojedinci iz tamnog dela iluminata pripadaju i Bilderberg grupi. Postoji neki predsednik iz te Bilderberg grupe u nekoj od država. Šta se ispod tog nalazi? Ispod tog se nalazi 50 multinacionalnih kompanija koje su pojedinačno daleko moćnije od većine država. Pa ispod tog kod nas je sad popularna neka trilaterala, pogotovo na Balkanu, u Srbiji, Hrvatskoj i tako dalje, ali oni su samo izvršioci odluka novog svetskog poretka. Gde greše naši predsednici, odnosno naši vlastodržci? Oni su čuli za neku, recimo, Merkelovu, koja se nalazi daleko, daleko ispod ovog upravljačkog mehanizma i onda trče kod nje jure, ne shvatajući da je i ona samo instrument u rukama novog svetskog poretka i dužna je da sluša ove odluke. Šta se dešavalo aprila 2000. godine na sastanku u Bratislavi? Sastanku je prisustvovao jedan Albanac, Suroj, ali šta je tu bitno? Suroj je pripadao Bilderberg grupi. Suroj, to je čuveni separatista i jedan od najvećih albanskih intelektualaca. Za vašu informaciju, u Bilderberg grupi ne postoji ni jedan Srbin i ni jedan čovjek sa naših prostora. Znači, Suroj direktno učestvuje u donošenju odluka ili pak može da utiče u donošenju odluka Komiteta 300. Šta na prvom mestu treba znati? Znači, da neki taj naš budući predsednik treba da ima kontakt sa bilo kim u tom izvršnom delu Komiteta 300, pa bi tek tad mogao da načini neku dobrobit. Ovde imamo jedan plan koji je davno napravljen, pa je obnovljen neke 1984. pa je tad i donešena neka direktiva NS-DD 133. Nju je potpisao Ronald Reagan sa Margaret Thatcher. Tad je donešena jedna od odluka o destabilizaciji Balkana. U ovom sastanku je prisustvovao i naš čuveni prijatelj Zbigniew Brzezinski. Zašto je to bitno? Znači, u tim višedecenijskim planovima Srbiji je dato jedno mesto koje po značaju na Balkanu ona zauzima, ali zbog tog što zauzima ona predstavlja problem novom svetskom poretku, a opet vam pričam, problem je verovanje u Boga, a ovde je satana, leva i desna strana, znači zlo i dobro. Pa taj naredni period koji je planiran za Srbe, znači da nema nikakav ekonomski razvoj, da ne uđe u Evropsku uniju, i to je znao taj isti Gerhard Schröder koji je obećao Zoranu Živkoviću da će Srbija ući u Evropsku uniju, mislim, do 2014. da mu je obećao da će ući. Međutim, to je sve laž. Taj posao koji je započeo Gerhard Schröder sada sprovodi Angela Merkel, što znači da niti je Angela Merkel srpski prijatelj, a još manje Gerhard Schröder. Angela Merkel samo sprovodi odluke koje su donešene 2000. godine, aprila meseca, tako da
je to jedna u nizu od laži koji nas zasipaju svakodnevno. Veliki problem je ako narod zasipamo morem laži više od 100 godina i pogrešnim učenjima isto toliko, biće veoma teško da istina dopre do naroda. Kad narod počne da shvata istinu, meni su, mogu reći, već i decenije trebale da čuvenim profesorima i generalima Rusije pojasnim kako funkcioniše novi svetski poredak i kako da se prilagode tomu. Rezultati su vidni od 2008. pa neću sebi da dajem toliko na značaju, ali mislim da sam dosta doprineo njihovom drugačijem posmatranju stvari na planeti. Ono što ovog puta treba reći, pa bi ja pročitao vama jedan izvorni dokument koji je napisao gospodin Dallas neke 45. godine, i to bi trebali bar jednom nedeljno da pročitate šta nam se dešava ovih 70 godina. Sve što imamo, svo zlato, svu materijalnu moć uložit ćemo za otupljivanje i zaglupljivanje ljudi. Ljudski mozak i svest mogu se izmeniti. Posejat ćemo haos, neprimetno ćemo ih uputiti da veruju u pogrešne stvari. Naterat ćemo ih da se priklone lažnim vrednostima. Naći ćemo svoje saveznike i istomišljenike. Njegova preokupacija je bila Rusija, ali odnosi se na sve pravoslavne i islamske zemlje. Rezultat će biti grandiozna tragedija nepokorenog naroda, koja će na kraju pretvoriti u konačno gubljenje samosvesti. Literatura, pozorište, bioskopi, sve će to prikazivati i veličati najniža ljudska osjećanja. Na sve načine ćemo podržavati i izdržavati takozvane umetnike koji će se nametati i produbljivati u ljudskoj svesti kult seksa, nasilja, sadizma, izdajstva, jednom rečju svaku neprirodnost. U rukovođenju državama stvorit ćemo nesnalaženje i haos. Neprimetno, ali aktivno i stalno doprinosit ćemo zaglupljivanju činovnika i stvaranju neprincipijelnosti. Čast i državni poredak predstavljat će nešto prošlo i nepotrebno, što će se ismejavati. Vešto i neprimetno, kao vrednosti nametat ćemo ljudske poroke, laž, prevaru, pijanstvo, narkomaniju, nepoverenje među tim ljudima, izdajstvo i nacionalizam. Biće pojedinaca koji će uvideti šta se događa i probati da objasne svom narodu šta se zaista dešava, i njih ćemo učiniti bespomoćnim, izložit ćemo ih podsmehu, tako ćemo stvoriti pokolenja jedno za drugim, ljude ćemo pridobijati još od detinjstva i mladosti. Glavnu pažnju usmerit ćemo na omladinu koju ćemo izopačavati, pariti i učiti je razvratu. Od njih ćemo praviti cinike, prostake i kosmopolite. Zašto mislim da je ovo bitno? Onog trenutka kad shvatimo kakav je plan i projekcija novog svetskog poretka, bit ćemo lakše da se izborimo sa njihovom vizijom novog čovečanstva koje oni treba da porobe i da unište. Ko vam ponudi Evropu i bolje sutra sa pričama o investicijama, zaboravite na njega, taj prvo ne zna o čemu priča, drugo nema nikakvu jasnu ideju, treće samo dokazuje još po ko zna koji put da je od strane jednog od centara novog svetskog poretka koji je Brisel, ima dozvolu da pljačka svoj narod, ali za to pljačkanje svog naroda on mora da izda svoj narod. Svaki dan ste svedoci svega toga. Nije možda trenutak da vam pričam kakvu su izdaju srpskog naroda napravili od 5. oktobra pa na ovamo u korist Brisela, odnosno korist Zapada. Nijedan lider koji se kandidovao nije sposoban niti ima viziju kako da donese dobrobit srpskom narodu i Srbiji. Znači, ni jedan. S tim što
većina od njih i ne zna šta znači biti predsednik. Potreban je niz radikalnih poteza, ali ti potezi zavise od jedne službe koja je odavno devastirana, nekad se zvala UDBA, a sad se zove BIA, ali je razvlašćena. U ustavima svih zemalja sveta na prvom mestu vam je UDBA za zaštitu ustavnog poretka. Šta to znači? To je u stvari narodni kontrolor kontrolora, odnosno vlade koju izabere. Pa nam se ne bi dešavalo ovo što se dešava. Međutim, svedoci smo svakog dana blaćenje te službe i omalovažavanja, uzimanje prava i tako. Tako da je ona postala jedan minorni, devastirani deo nečeg što treba da sačuva ovu državu i ovaj narod. Neka vam stalno na umu bude projekat Evroatlantskog saveza u Bratislavi 2000. godine. Šta je njihov cilj po pitanju Srbije i šta je njihov cilj po pitanju Rusije. Projekat koji sam rekao je sprovodio Alen Dals ili Dales od 45. godine. Nemojte dozvoliti da vas bilo ko laže. U diplomatiji, spoljnim poslovima nema nikakve ljubavi, nikakvih prijateljstava, pa kad vam kažu sretnu se sa par njihovih vlastodržaca i kažu da su prijatelji, nisu prijatelji, nego samo sprovode deo zacrtanog plana protiv Srbije, srpskog naroda i tako dalje. Komitet 300 je zaista jedan bitan odlučujući instrument. Smilja Avramov, koja je sticajem okolnosti došla do jedne zlatne riznice koja se zove Biblioteka Komiteta 300. Pioniri za istinu u ovoj zemlji su bili profesor Smilja Avramov, Milan Vidojević, Dejan Lučić, pa se pojavio i Jugoslav Petrušić. Jugoslav Petrušić zna mnogo tog i da je ovo ozbiljna zemlja, Jugoslav Petrušić bi uživao u svim dobrobitima ove države, u sve počasti koje mu pripadaju. Ono što je nesporno činjenica, on je informacijama spasao 20.000 života najmanje, što je bio plan NATO pakta u 10 dana svojih akcija. Spasao je preko 6 milijardi maraka vojne opreme. Zamislite koliko to znači za ovu zemlju. Uz njega je i pukovnik koji je rizikovao i svoj čin na suđenju njemu, gospodin Stevan Đurović, koji je imao snage i hrabrosti da kaže istinu na tom suđenju čuvene afere Pauk, koju je Srbiju koštala i tog Majdana petooktobarskog i kasnije priznavanja Kosova, o čemu se ovde ništa ne zna. Zaboravio sam da kažem za akademika Deretića. Svi ti ljudi su rizikovali svoje živote da bi izneli narodu istinu. Svugde u svetu ljudi koji su iznosili istinu su stradali na ovaj i na onaj način. Većinu od tih ljudi sam i ja sreo u trenutku kad su imali ozbiljnu opasnost po svoje živote i telo zbog iznošenja istine. Vi koji imate vremena za komentare i koji čitate, lično mislim da pripadate mlađoj populaciji ljudi i imate dovoljno hrabrosti da se suočite sa stvarnošću i imate dovoljno hrabrosti da učinite nešto novo za boljitak ovog naroda. Za početak predlažem vam, Dejan Lučić je oformio neki komitet 300, pa mu se javite i potrudite se da mu pomognete. Ali tih 300 ljudi mogu da promene političku scenu Srbije. Kako to da promenite? Izaberite jednog od vas kome će biti prezentirano ono što je i Tomislavu Nikoliću pre 3 godine. Taj projekat donosi dobrobit našem narodu u vremenskom razdoblju od mesec i po do 2. Izaberite 200 ljudi, animirajte narod, da je tih 200 ljudi
predstavnika naroda, a ne ono što smo govorili, predstavnika političkih partija. To je jedini način da isplivamo iz ovog. Međutim, bez obzira ko bio na vlasti i ko bude vladao našom državom, stvari će se vrtoglavo menjati u narednom periodu, pa ćete biti svedoci svih tih istina. Mislim da će to Srbiju zahvatiti istina do kraja 2017. A hteli vlastodržci ili ne, 2021. do 2023. u zavisnosti od naše aktivnosti, zapamtite, ta Evropa srećan će dolaziti kod nas ili kod vas da budu gastarbajteri ili da nađu bolje sutra.